Pored dece koje pohađaju staropazovački vrtić Poletarac, priliku da na zanimljivi zabavan način uče i druže se, imaće i deca od 3,5 do 5,5 godine i socijalno ugroženih grupa koja nisu u mogućnosti da pohađaju programe ove ustanove, zahvaljujući projektu Otvoreni vrtić koji je sa realizacijom počeo u okviru obeležavanja Dečije nedelje. UNICEF kao i Ministarstvo prosvete Republike Srbije insistira na uključivanju u što ranijem uzrastu u sam proces obrazovanja i mi smo negde time povučeni, krenuli s ovim pilot projektom da probamo barem jednom mesečno i da je neki generacijski niz siromaštva i uopšte njihov loš položaj u društvu probamo da promenimo. Samim tim roditelji bi se informisali o tome zašto je bitno da deca uče tako rano i zašto je bitno da nastave sam proces obrazovanja. Pored lokalne samouprave, Centra za socijalni rad, Doma zdravlja i Crvenog krsta, partner u realizaciji ovog projekta je i Kancelarija za romska pitanja. Mogu samo da pozovem sve roditelje da se prijave na ovaj program, odnosno decu da prijave na ovaj program, pogotovo Rome, to jest lica romske nacionalnosti. Direktorka ove ustanove naglasila je da je Poletarac prvi vrtić u opštini u kojoj ne postoji lista čekanja za upis dece, te da je u ovoj školskoj godini upisano preko 1600 mališana. Svaki dan, svakodnevno treba da se posvetimo deci i u njihovom rastu i razvoju. Moto ove nedelje je neću da brigam, hoću da se igram, što znači stavljen je akcenat na igru i znamo i svi da je igra najvažnija u dečijem odrastanju. Naši vaspitači i saradnici su organizovali razne radionice sa roditeljima, pozorišne predstave, tako da će ova nedelja da protekne u lepoj i bogatoj atmosferi. Dečija nedelja koja se obeležava od 3. do 9. oktobra i početak realizacije pomenutog projekta bili su povod posete predstavnika lokalne samouprave i drugih partnera na projektu, a mališani su tu priliku iskoristili da se predstave recitacijama i igrama pod sloganom "Neću da brigam, hoću da se igram".